Gospodine Tošiću, naš poslednji razgovor u ovom prvenstvu, ja želim prvo da vam čestitam Tanas Korejić, jedno od najprijatnijih iznenađenja u ekipnom sportu u Pirotu. Ekipa koja je debitovala, ekipa u kojoj igraju sve amateri, koji rade u prvoj, drugoj i trećoj smeni. Ekipa koja odiše energijom, borbenošću i sigurno da vam bi bilo zadovoljstvo da budete sa ovim momcima i sa veoma ambicioznim i vrednim rukovodstvom. Jeste, ja ovom prilikom bi se zahvalio rukovodstvu što je omogućilo da imamo sve uslove za trening, za rad i zahvalio bi se momcima na zalaganju tokom celog prvenstva. Odricali su se mnogih stvari da bi igrali za klub. Bilo je dosta pozitivne energije i sve je to dovelo do ovih, da kažem, rezultata koji su za mene zadovoljavajući. Ja sa ovom utakmicom nisam zadovoljan samo realizacijom. Momci su hteli, borili se, nisu imali na kraju ni sreće. Njihov golman je odbranio 3-4 100% šanse. Bilo je stativa, prečka, ali videli su se htenje, želja i tu ne mogu da im zamerim. Prvo poluvreme, da, moglo je malo, ali zadnja utakmica, nikakva tenzija nema, ne treba ni njima, ni nama. Bila je fair, korektna utakmica, samo bez golova. Šteta. Ja još jednom zahvalio bih se ovoj publici što je došla da nas gleda i da nas bodri. Idemo na zasluženi odmor. Sve čestitke. Hvala.